Dobro jutro svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem klipu smo u transportu kod reče Miloša. Danas vrše žito, ja sam krenuo sa Fergusonom i kipericom, a on je napred sa Lamborghinijem i kipericom. Vidjet ćete šta će se dešavati u daljem klipu, sad treba skrećem za njim. Evo, znači ljudi, stigao sam, idem na kolibu kod njega. Ovo je jedan od boljih Fergusona što sam vozio u životu. Znači, kao prvo, traktor je 2010. godište. Za ne poverat. Znači, rotaciona pumpa. Dobro prima gas, nije loše. Vidjet ćemo kad budem vukao tamo ovu prikolicu punu. A sad ću vam pokažem još neki traktor koji je ovdje. Znači, moj deče, on ima, ima jedno 5-6 traktora, vidjet ćete koje sve je danas. Vidjeli ste onog, prebacim u treći. Vidjeli ste onog Lamborghinija danas, što sam, što je išao ispred nas, i vidjet ću vam i njega malo detaljnije. Tako da, eto, da znate. Sad ću vam pokažem i tu mašinu o kojoj sam pričao. Ništa, vidimo se kad budem došao tamo. Evo je prva mašina o kojoj sam pričao. Zetor 7011. Eto ga. I on vuče kipericu. A ovaj imamo još jedan mnogo bolji traktor od ovog ovdje. Da. Rakovica 65. Gledajte kakav je. Suva kao. I nju ću vjerojatno danas da vozim. Vidite. Gore klimu. Radio sve. Servo ima grejanje, ja mislim da ima i hlađenje, ne znam. Ništa, vidimo se kasnije. Ko je dotero traktor? Ja. Bravo. Evo, stigli smo ovamo i njiva. Ovdje. Ovo ovdje, ne ovo malo, nego sve ono tamo u krug. A, evo ga. Lamborghini tamo. Evo, stigli smo kod teča. Teča da kaže nešto. Koliko je bilo prinosa do sad? Pa ovamo smo imali neki 5 tone po hektaru. Tamo se tu ko grade i ovdje isto. Boga mi ovdje je bilo veći grad. Kao što se vidi. Ima mnogo je poleglo. Bilo je lijepo žito, veliki vlas, ali neki 40% sigurno uradio svoje. Danas ćemo vidjeti, imamo 9 hektara. Evo ovdje? Imamo 5, s ove druge strane još 4. Pa će da vidimo šta će da kaže kombajner. Da. Ako dođe na vreme, ali već kasno sat vremena, tako da teško će danas da završi. Vidjet ćemo kako će biti dalje situacija. Koji su sve traktori u transportu? U transportu smo angažovali Lamborghinija, IMT P39, Rakovicu 65, Zetora 70 i Klasa 90 konja. Evo sad čekamo... Vršamo sa John Deere-a, pa vidjet ćemo kako će da krene početnik. Da. Sad čekamo kombajnera da dođe i da krene. Inače ništa bez P39, to smo sve i počeli. Od njega smo sve i krenuli. Da. Evo ga. Evo, zaboravili smo snimu ovog malog domaćina. I ono je krenuo danas s nama. Naravno, izabrao je Lamborghini. Spire 80. Pa ćemo vidjeti kako će se snaći on danas u transportu. Koliko stane u prikolicu? Oko 4,5 tone. U nju, a u nju što ja transferu sa onom? Oko 4. U 4, dobro. Tečo, koji je ovo Lamborghini?
To je Spira 80. Uzeli smo ga sa 90 radnih sati. Pa znači nov, malte. Pa da, on je bio na neku probu u Agro Standard. To jest u Lambo, u Novom Sadu. Pa su nam dali neki popust, uzeli smo ga za 30.000. Za cash. Pa sad ćemo vidimo, mnogo je mali potrošač. Tri klipa inače. Da, turbo, turbo. Turbo intercooler. I tako. Sićo, možeš samo da... Sad ćemo da ga upalimo. Tako. Mogu ja da ga upalim? Ja ću. Učeš? Mogu ja da upalim? Učeš kroz gore. Ne, na ovu drugu užiti. Da ga upalim? Aha. Ovo ne, moraš da povučeš gore. Aha. Uč, uč. To. Stisni i pedalu. Počeš. Mora sedište. Da se popušti. Lijepa je malo. Znači, evo. Znači, blatobrani ovi. Blatobrani su ok. Da. Ovo je klas 95 konja, Perkix motor. Ne vidim pouku. Perkix motor, normalno malo da dimi. Volan, kako se ovako monta. Ne piše koliko sati ima. Ima pojas. Ručna kardan. Žica kardana, ručna. Podešavanje menjača. Evo i ne pojma, blokada je ovo, ja mislim. I to je to. Evo ga. Ljudi, da pomerimo Zetora. Zetora nisam vozio ihihi odavno. Sad, duh, gas, tako obješaj, i on se pali na dugme. Ima servo. E, sad da potrafim brzine, gore, ti je druga. Da, ovo što se ti vem što ide ovako sporo. Treć. Još sporije ide. Ne, ovo je. Aha. Eto, bio je uspore. Vidim ja nešto neće. Joj, ljudi, ali je vrućina ovde. I on isto tera jednu sovinku. Ništa.
Kaže da stanu, da stane 4 tone da muke. Ništa, evo odradili smo prvi buke što sipali. Meri smo vaga je 13, tjekali smo 84. I nadamo se dobro prinosu, da će da vidimo. Mada je mnogo palo, mnogo je dovoljno na zemlji od urada. Sad će biti, vidjet ćemo. Koliko za... Jusa kombioner. Koliko do sad ima? A ne znam, ovdje možda ima oko 300 tuna. Koliki je hektolitar? 84, sorta pobjeda. Naše seme koristimo samo isključivo. Je li tretirano? Da. Ima i po neko zeleno. Sve radi uruka. A. To se ručno kreće, jebote. 80 konja lambava to.
i tu je naš mladi vozač. Evo ga ljudi! Evo ga ljudi, krenuli smo. Prva tura za danas. Pričimo za Fergusonovi sa pola prikolice. Kombajn nam se pokvario. Tako da idemo ovo da odvezem pa... Tako da, eto da znate. Ferga vuče bez ikakih problema ovih. 2,5 tone sigurno. Ništa, vidimo se. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Desilo nam se to da se pokvario kombajn, za malo se zapalio. Prevrtavamo je kajš od sečke. I posle toga se na sečku nakupilo slama i nije mogao Anaser da pokrene kombajn. A nije mogla da se isključi sečka, to jest mogla je, isključila se sečka, ali mora kombajn da se ugasi pa ponovo da se upali da bi se isključila sečka. Tako da, eto, nismo sve uspeli da završimo. Završili smo oko 5,5 hektara. Prinos je bio oko 7-8 tone. Tako da, eto. Čujemo se u nekom narednom klipu. Nadam se da vam se ovaj klip svidao. Veliki pozdrav i ćao.